ko je vama zapravo pomogao da ostvarite ono što ste želeli? Pa ja sam radila u kozmetičkom salonu Femme Fatale kod drugarice. Onda sam tu 10 godina sam radila, onda sam išla malo u Slovačkoj. I tamo su me dosta ovih mušterije zvale, pisale. Kad sam se vratila opet su, ja sam kao s namerom da se vratim opet u Slovačkoj, ali su me dosta mušterija tu po gradu pitale kad ćeš, i onda mi je prosto sinula ideja da, da otvorim. Čula sam za HELP organizaciju i tu sam predala i uspela sam, dobila sam donaciju i preko biroa sam dobila subvenciju. Tako da sam prosto, samo je išlo sve od sebe. Poklopile su se kocke. Koliko to znači za sve one koji bi možda želeli da pokrenu svoj posao? Zaista nije malo da HELP pomogne u opremanju jednog prostora. Mnogo znači. Mnogo znači jer ja tih para, te pare nisam imala. Prosto sve mi je značilo. A onda sam bila ovo sa biroa, sigurna sam, nisam bila sigurna kako će da ide, ali evo, za godinu dana, tako reći, imate obezbeđeno, preko biroa dobijete te pare za poreze i doprinose. Znači, tamo da se ili da krene, ili da prosto da vidite gde ste. I onda odlučujete da li ostajete u tom poslu ili... Meni je bilo pomoć zato što sam ja već imala neke mušterije. Tako da sam, to mi je kao neki plus bio i nešto sam malo bila sigurna da će to da ode u nekom pravcu dobrom. Međutim, to je otišlo u super pravcu. Odlično. Imate posla, koliko sam primetila i sada kada sam došla, imali ste mušterije. Imam, zadovoljna sam, baš sam zadovoljna. Posla imam, imam nove mušterije dosta i to samo potvrđuje moj rad. Odlično. I najbitnije je da ste vi zadovoljni. Yes. Negde suština našeg razgovora je da podstaknemo i druge mlade devojke, Romkinje, koje možda imaju neku ideju, a nisu baš skupile hrabrosti ili ne znaju na koji način mogu da tu ideju i ostvare. Da. Eto, vi ste uz pomoć HELP-a i naravno Nacionalne službe za zapošljavanje to što ste želeli ostvarili. Imate li pomoć ili sami radite? Kako uspevate sa tolikim brojem mušterija? Sama radim, još uvek nekako uspevam. Valjda mi daju snagu time što, eto, ukazuju mi poverenje, što vole kod mene da se vrate. I nekako uvek hoću da učinim više uslugu. Manje razmišljam o finansijama, nego više da učinim tu uslugu. I one valjda to prepoznaju i onda imamo super komunikaciju. Opet je ovo kozmetički salon i opuste se i pričamo i o lepima i o manje lepim stvarima. Nemam pomoć za sad. Ja sam rada da moje sestričine ili bratanice, neka od njih preuzme ovo ili više njih da... Zamisao mi je da to bude veća radnja i da bude tu svakakvih usluga, međutim, za sad ne pokazuju interesovanje, malo su lenje koji sva deca, ali barem jednako se odluči, meni bi bilo drago. Ima vremena, vidjet će. Pa, nadam se, negde tamo u dnu duše, da će makar jedno to da... Da. Recite mi šta sve žene mogu kao tretman da dobiju u ovom salonu? Ja samo vršim depilaciju lica i tela i išla sam na obuku za masažu kod Tatjane Jevđević i pristo preko romskog udruženja. Međutim, ja sam mislila to da, jer ja volim kad ga radim, da ga radim kako treba, da kad nemam posla da to sa drugaricama, sa sestrama, da dođu tu pa da uvežbam i onda kad budem sigurna u to što radim, da i te usluge pružam. Međutim, ja dovoljno imam posla sa depilacijom, tako da nisam to ostvarila, nažalost. Ali mi je dobro išlo tamo na obuci. Tako da samo radim depilaciju lica i tela i samo toplim voskom, međutim to se pokazalo sasvim odlično. Da, ali imate i ovo znanje, pa Bože moj, ako vas... Da, se ne zna ili tako da je. Ovim devojčicama mojim pokažem tamo posla. Naravno. I rada sam naravno svakom da pomognem. Uvek sam
ohrabrivala tako devojčice kad dođu. Ima mušterije koje recimo ga rade kući pa ne smeju. Ja kažem, ako ti kupe opremu, ako imaš za godinu dana, prosto možeš da vidiš gde si. Vidiš gde si, možeš, ne možeš. Najlakše ili da se vratiš kući ili neki drugi posao. I ja sam tako počela isto. Rekla sam, probat ću godinu dana, pa ako uspe, uspelo je, ako ne, postoje drugi poslovi, već je nešto da se namesti. Važno je da se pokušava, da, koliko naravno, mogu da shvatim naravno, iz vaše priče. Ja sam čak i, ja sam počela u koroni i onda nije me prosto bilo strah, hajde, to je bilo nešto novo, nešto strašno za sve nas. Rekla sam, aj prvo da smo živi i zdravi, pa onda i onda je polako počelo. I evo, došlo vreme da to ide kako treba. I moram na kraju da vas pitam, da li se ovaj posao isplati? Jeste naporno, puno se odričete, mnogo vremena treba, nekada imate i mnogo mušterija, ali da li lično vama negde dođe sve onako kako mislite da ste zaslužili u toku jednog meseca kada sagledate? Ovaj posao je sezonski, tako da leti ima malo više, zimi malo manje, ali leti razmišljate malo za zimu, tako da ja sam to tako nešto u svojoj glavi, leti malo više radim, a zimi malo odmorim, ali opet se ne sekiram jer sve to ja lepo rasporedim i organizujem. I zadovoljna sam, mogu reći, jer stvarno nemam velika očekivanja, imam za normalan život i to je to.